Pa dobro, sigurno atmosfera nije onako na kako smo mi navikli, samim tim zato što smo tu utakmicu izgubili neočekivano, ali dobro, jednostavno to je fudbal danas u ovoj našoj ligi koja je potpuno izjednačena, svako može da pobedi, znači mi smo pobedili Crvenu zvezdu pa smo izgubili od Novog Pazara, znači jednostavno sve je moguće, Čukarički vidite i sami, jedan sjajan tim, povezuje 3 poraza red, napredak Kruševac, znači bukvalno je liga izjednačena i to je ono što mene raduje, znači to je ono što je dobro, ali sigurno da atmosfera nije na onom nivou na kom je bila pred Novi Pazar, ali dobro, jednostavno se kaže to je fudbal i moramo da se naviknemo i na uspehe i na neuspehe. Sad se okrećemo sledećoj utakmici protiv Radničkog u Nišu, znači čeka nas jedna jako teška utakmica, teško gostovanje, Radnički Niš igra jako dobro, imaju jako dobar tim, imaju dobrog trenera, samim tim imaće prednost i tog domaćeg terena, ali opet ponavljam, mi očigledno igramo malo bolje te veće utakmice, navodno na papiru, nego te manje, znači to je utakmice gde mi nismo favoriti. Tako da se nadam da ćemo ući u utakmicu onako kako mi to možemo, kako mi to znamo, kako smo ušli protiv Čukaričkog i da ćemo dati sve od sebe da pokušamo da se vratimo iz Niša u Beograd na Porešenje. Pa dobro, sigurno da oni imaju prvo jak kolektiv, znači imaju puno dobrih igrača, iskusan jedan tim, sigurno da imaju dobre igrače u svim delovima tima, ali najviše po meni nam preti opasnost gore, znači gore su jako dobri, znači imaju dobro špica, pološpica, gore visoko desno, tako da jednostavno znamo njihove vrline i mane, kao što ne znaju oni naše, znači jako dobro ih poznajemo i sigurno ćemo pokušati te njihove vrline, što se kaže, neutrališemo, mane da iskoristimo, opet kažem, vidjet ćemo sve, ne bih ništa pričao pred utakmicu, čeka nas teška utakmica, ali ja se opet nadam da ćemo se pokazati u dobrom svetlu pred niškom publikom i da ćemo se vratiti u Beograd na Porešenje. Nam je ovo drugi zaredan poraz od kuće i nemam pojma, nadam se da ćemo uskoro sad protiv Niša već povratiti poverenje uprave i navijača, da tamo ne izgubimo i to je to. Pa mislim da smo imali izglednije i bolje šanse od njih i da smo pokušavali što pre to da rešimo, ali nije nam pošlo za rukom i oni su nas kaznili iz bukvalno jedine prave šanse i pa sigurno ćemo otići tamo da nećemo podići belu zastavicu i nadam se da nećemo izgubiti. Ućemo 100% svi i ne samo tamo da odemo da izgubimo i to je to. Pa sigurno da su oni hit ovog jesenjeg dela prvenstva i imaju dobru ekipu, iskusnu i tvrda su ekipa i ne znam, mislim da ćemo uspeti nešto da uradimo tamo. Pa sigurno preko špica Hadžibulića, imaju dobrog polušpica Stojanovića i po desnoj strani Pauljević koji je fazmeni igrač Partizana. Njih trojica su nekako najbolji tamo za sada. Odradi svežbu, unutrašnja povratna. Ajmo Adame, takav pas da bude po zemlji. Ajmo takav pas da bude. Ne mora se čuti. Završiš to, imaš ovdje 5 lagane skokova u minući. Isprinješ to da skok. Skok. Ok? 4. Ja. Bez mene. Može. Čije perke završi uvijek sljedeći. Gazi. Opa, tako. Ostavi jak, tako. Stavi nogu, odradi se stanje. To, bravo. Tako. Meni, hop. Malo veći. Učeš na sebe. Samo se meni. Ja izvojim sam.
Simpatična si ti tamo. Momci, ajmo priđi ovdje, svi stane.